Dobroveče, Nadice, kako ste? Dobroveče, dobro sam. Prilično smo iznenađene, s obzirom da vas vidimo ovde u šminkernici, znači žiri. Jeste uzbuđeni? Kako da ne? Jeste spremni da rešetate večeras? Pa spremna sam. Naravno da sam spremna. Na koga ste se nameračile? Ćete biti subjektivni ili objektivni? Biću objektivna, ali nameračila sam se da vidim ove stare zadrugare. To je najbitnije, a ovako nisam se nameračila ni na koga. Šta bi se nameračila? Koga najviše? Sve zavisi kako. Ja impulsivno da reagujem, tako da sve zavisi da će me neko podstaći da budem. Jeste ljuti na nekog posebno, s obzirom da ste bili u prošloj sezoni sa nekim od zadrugara koji su sada? Nisam. Pa nisam ja ni on prošle godine bilo ljuta. Isto je bilo impulsivno od mene. Isto sam reagovala na sve njihove provokacije tako impulsivno, tako da meni je sasvim sve jedno. Ni na koga ja nisam ljuta. Kakav je vaš stav po pitanju ovog čuvenog trija Dalila, Dejan, Filip, Car? Moj stav je najbolje da ne komentarišem. E da, pa mnogi porede to sad, pošto je trio, pa sa prvom sezonom Kija Luna Sloba, pa sad opet ima trio. Šta vi mislite o svemu tome? Ja mislim, znate i sami svedoci ste od jedinice, ljudi rade sve i svašta, rade karijere, tako da ostaćemo tome. Jel mislite da svi kopiraju prvu sezonu? Pa, mislim da. Prvenstveno mislim da zbog toga, zato što je prva bila originalna, i što ljudi su spremni na sve, znate, od jedinice pa nadalje. Da li mislite da stvarno toliko novac može da igra ulogu u realitiju? Igra i novac, igra i njihov cilj. Kad uđu u realiti imaju cilj ili karijeru ili novac. Interes na druga, treća sfera nema. A šta mislite, na primjer, evo sad ovaj trio, recimo da je karijera u pitanju šta bi Dalila, a šta Dejana, šta bi Filip Car mogao da rade? Pa Dalila se izjasnila da bi bila voditeljka. Da, na Pinku. Baš i rečite. Dobro, Dejan? Dejan, on biznismen. Biznismen, a Car? Da, a Car, on bi bio možda dobar sledeći reality igrač. A šta mislite da se nađu na Bini u superfinalu, na primjer Dalila i Dejan? Ko bi odneo pobedu? Ko ima veću podršku po vašem mišljenju? Po mom mišljenju Dejan. Dejan? Dejan ima veću podršku. Žao mi je, mislim, te dece, da vam iskreno kažem. Posebno mi je žao, nije ni jedna žena zaslužila da je neko vređa, to bez daljnjega. Ma žao mi ih, verujte. Jel smatrate da je Dejan u ovoj sezoni ono što je Kija bila u prvoj? Jel to znači pobjeda? Šta mislite? To nije pobjeda nikakva. Pobjeda je život i kroz život, kad nešto uradiš časno i pošteno, sve ostalo je laž. A da vam kažem nešto, niko ne može da se poredi, znate i sami, bez obzira što je meni Kija najbliži srodnik, ne može niko da se poredi sa Kijom. Niko. I nikad neće. To je prvo bilo, jedinica je najoriginalnija, ovo sve ostalo. Sve kopije. U slučaju da Dejan pobedi, je li to zaslužena pobeda? Pa ne bi ja njega stavljala kao favorita za pobedu. On jeste dečko prošao sve i svašta, ali neki favorit za mene nije. Pa to treba samo prirodno da se deca ponašaju tamo i da plivaju prirodno. Onda će stvarno da budu i favoriti i pobednici i sebe i realitija. Evo, ja sam jedna od tih pobednica, tako, i baš volim što sam pobedila. Da vam iskreno kažem, neka radnica pobedila. Opuštena sam bila, nisam razmišljala o pobedi, naravno, nikakav CD nisam imala za snimanje, znate i sami. Jednom sam mogla snimam CD, pluća i srce, mislim, realno. Nikakav cilj nisam imala da pobedim. A ko je vama sada favorit? Pa meni nije niko onako posebno nešto, meni su dragi ljudi ove što su učestvovali sa mnom prošle godine, bez obzira što sam ja imala nesuglasice sa nekima, oni su meni dragi, svi oni meni mogu da budu deca na neki način i ja kad sam bila surovo iskrena, nisam ništa žela njima loše. Tako da, favorit, neki poseban, pa nemam, neću ja samo, ne mogu da budem ni majka, ni mačka prema njima. Ne mogu stvarno da kažem za nikoga.